Što to tako lepo miriše? Ne Wednesday. I sigurno ne zombi. Znači miriše hrana. Da, sveže meso, obožavam to. Prvo kartice. Imam sreće. Ne. Da jedem sirovo meso, nema šanse. Hajde da se zamenimo. Hajde, tako je bolje. O ne, otkrili su nas. Vraćamo se nazad. Ua, kako lepo pače. A zombi obožava meso. Jao, dovoljno je zombi. Prestani. Ne mogu da se zaustavim. Stani, ne jedi ga. Jao, sad je meso u tvojim slinama. Gadno mi je da ga jedem. Dobro, treba iseći meso na komade, da ne bih morala da ga grizem. Ovaj komad je suvišan. Da, uhvatio sam. Došla mi je odlična ideja. Treba ispažiti meso uz pomoć struje. O, da. Tako je. Da. Mislim da je dovoljno. Dodat ću malo bibera i to je to. Može se probati. Jedva čekam da probam. Lepo je ispalo. Jao, spasite! Dižemo. Kakva lepota. Nisam jeo tortu 100 godina. Neću da ližem šarenu tortu, prokletstvo. A ja hoću. Hej, izvini zombi, slučajno sam. Enid, jesi videla moju ruku? O, daj da probam šlak. Sviđa mi se. Sve je u redu. Ne brinite. Dobro, sad je more da ližem tortu. Prijatan ukus. O ne, obojio mi se jezik. Nadam se da to niko nije video. Hajde, vampiru. Da, došlo je moje vreme. Hej, zombi, skloni se od moje torte. Ne, ja ne volim slatko. Što nismo dobili meso? Daj mi tortu, molim te. O, da, tako si dobar. Hvala, vampiru. A zombi voli slatko. Želim još. Stanite, sam ću to uraditi. Da, zombi voli mozak. Prvo moramo uzeti kartice. Hajde. Izvoli, uzmi ti. Krećemo. Da, imao sam sreće. I ja isto. Spašena sam. Dakle, gledat ću vas. Fuj, ukus je odvratan. Zombi ne mogu više. Super, a meni treba mozak. Hoću da postanem pametna. Sad ću ga probati. O, da, kako ukusno. Mamam. Kako odvratno. Da, sada mogu rešiti svaki zadatak. Koliko će biti 2 plus 2? Mislim da znam odgovor. 5, da. Gledajte kako sam pametna. To nije tačan odgovor. Šta? Zar sam ostala glupa? O, šta je to? Stara žvaka, super. Sad ću povratiti. Ja? O ne. O da, zombi nije zadovoljna. O ne, niste to vidjeli. Da, baš mi se posrećilo. Da, i meni isto. U stvari ne, ja ne volim seću hranu. Jao, zašto mi je ova kazna? Dobro, probat ću malo.
U stvari ne, predomislila sam se. Treba dezinfikovati usta. Pa ne, Wednesday, ne može tako. Moraš polizati sve. Dajte mi to. Uhvatit ću to ustima. Pa šta je to? Dobro, dosta. Sipat ću to u činiju i dodati mlijeko. Da, to je odličan doručak. Oduševljena sam, a zombi se sviđa. Ne mogu to da gledam. Ni ja. A mogu ja. Svakako ću otvoriti. To su nudle, super. Hajde, uzmite kartice. Nemam sreće. Baš mi je drago. Da, ja sam imala sreće. Ja sam prvi. Jedva čekam da probam to. Da, to je jako ukusno. Čekajte, samo što je mnogo ljuto. Neka hvala. Predomislio sam se da jedem to. Wednesday, izvoli, svidet će ti se. Da, konačno. Jedva čekam da probam to. Treba uzeti što više. Zombi, gledaj, Wednesday. Nevjerovatno. Čekajte, šta se dešava? Ne. Joj, bežite svi. Vampiru, vidiš šta sam donela? Zašto ste to uradili? Nisam tražila pomoć. Sad sam sva mokra. Sklonite to od mene. Da li čujete nešto? Oh my god. Samo tvoje šmrkanje. Davno nisam jeo pomfrit, cool. Da, blago meni. Kakva šteta. Ja sam zadovoljan karticom. Koji sos da izaberem? Neka bude kečap. Pomfrit sa kečapom je odlična kombinacija. Oduševljen sam. Ne, stani. Dosta, prestani. Da, dosta ti je. Sada ja. Pogledajte, ja sam vampir. Bu. Veoma smešno. Pa dobro, ovaj pomfrit je svakako prelep. Oduševljena sam. Hej, prestani! To ti nije maramica. Tišina, hajde da vidimo. Šta je to, limun? Dobro, uzmite kartice. Neću da ga ližem. Neću da ga grizem. Super, ja ne radim ništa. Hajde, jedite. Zombi, ti si prvi. Lako je vama reći. To nije tako loše. Zaglavilo mi se u grlu. Hvala vampiru. Ne, skloni se od mene. Posluži se. Bože, treba mi salvete da sklonim tvoje sline. Oh my god. Fuj, odvratno. Šta? Jao, fuj. Sad ću povratiti. Čije su to sline? A moja? Tišina, moram pojesti limun. Ali bolje da ga popijem. Odlično, napravio sam rupe u limunu uz pomoć očnjaka. A sad ću iscediti sok. Izgleda baš dobro. Vreme je da probam. Ne, to je jako kiselo. Hajde, vampiru, možeš ti to. Jao, jedva sam uradio to. Prestanite da se smijete. Kurir je stigao. Dolazim. Sad ću. Zdravo, uđite. Dobar dan, to je za vas. Primam samo keš. Da, naravno, izvolite. Eto, stiglo mi je sve što sam naručila. Kupila sam par drvenih dasaka. Kako teško. Sve u redu.
Šta planira da uradi? Sa mnom je sve u redu. Pogledajte šta imam ovdje. Super! Imam još i bušilicu. Ekstra! Dakle, sve je spremno. Mogu početi da popravljam svoj krevet. Znate, bit će mnogo bolji nego što je bio. Ovo ću staviti ovdje. Tu treba pričvrstiti. Da, odlično mi ide. A gore ću staviti krevet i gotovo. Nevjerojatno. Dobro, i ja mogu napraviti sebi takvu sobu. Samo ne svojim nežnim rukama, nego uz pomoć majstora. Već su stigli. Zdravo. Zdravo, uzmite pare i možete početi da mi pravite sobu ispod kreveta. Vidi, Julie, imat ću ne samo lep krevet, nego i sobu ispod njega. Stavite na police moje omiljene igračke. Važi. Eto, pogledajte šta smo napravili. A na zid ćemo okačiti vaše slike. Da, hvala. Svugda sam tako lepa. Doviđenja. Doviđenja, gospođice Britney. Ali nisi sama to uradila? To su uradile moje pare. Ovdje je tako prazno, ali znam šta treba uraditi. Prvo će mi trebati ove šarene zavese, baš su lepe. Ovaj čaršaf će mi također trebati, uzet ću ga. A sad ću početi da ukrašavam svoju sobu ispod kreveta. Prvo ću okačiti zavese, a zatim ću početi da farbam zidove. Došla mi je odlična ideja. Iseći ću od kartona šablon. Tako je. Moj cvetić je spreman. Sad ću ga staviti na zid i obojiti ga. Taman imam belu i žutu boju. Uzimam četkicu. Dakle, centar će biti žuti, a latice bele. Eto, nacrtala sam belu radu. Baš slatko. Da vidimo šta imam ovdje. Oho, tu je puno štapića od sladoleda. Super. Znam šta da radim sa njima. Gledajte, napravila sam slatke drvene police. Okačit ću ih na zid i staviti lepe stvari. Ovdje će biti cvet, a ovdje origami. A šta još imam u rancu? Čarape? Nisu baš sveže, ali su lepe. Napravit ću tepih od njih. Tog nije dovoljno. Treba mi još više čarapa. Da, tako je. Sad ću sve uviti. To je to. Moj tepih je spreman. I dalje je baš mali. Tačno. Imam čaršaf. Napravit ću od njega viseću mrežu. Na njoj će mi sigurno biti zgodno ležati. Tako je. Sad ću da probam. Wow, kako zgodno. Ćao, Britney. Kako ružno. Ćao, devojke. Dođite kod mene u posetu. Stigli su, tako brzo. Ćao, devojke. Dobrodošli u moju novu sobu. A siromašna Julie ne sme ulaziti ovdje. Ćao, čao. Kako ste bezobrazni. Hajde da ludujemo do jutra. To. Pa dobro, ne trebaju mi drugarice. Mogu i sama lepo da se provedem. Ovaj znak ću uzeti. I ove prazne flaše također. Tako je, sve ću uzeti. Odlično. A sad ću početi da stvaram nešto zanimljivo. Od ovog smeća može ispasti lep sto. Tako je. Da vidim šta imam u rancu. To je moj meda. Star je, ali jako ga volim. A još imam pakovanje sa malo bombona i M&M's. Medo, posluži se. Eto, i kod nas je žurka. Šta? Zašto se tako zabavlja? Devojke, nama mora biti još zabavnije. Pojačat ću muziku. Zašto tako galame? Gotovo, zvaću obezbeđenja. Halo, dođite hitno.
Dobar dan. Ko galami ovde? Tamo. Trenutak. Ko galami ovde? Ups. Ne smete tako galamiti. Devojke, ne brinite, sredit ću sve. Daću vam pare da kupite slušalice, jel može? Da, naravno, sve najlepše. Izvinite, nisam mogao ništa da uradim. Ej, to nije fair. Sve jasno, niko mi neće pomoći. Nema veze, organizovat ću svoju žurku. Sad ću naduvati balon i napraviti disko kuglu. To će biti jako lepo. Tako je, a sad mi treba nešto sjajno. Tačno, imam CD-ove. Iseći ću ih na male komade i zalepiti na balon. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako sjaji. A sad mi treba muzika. Uključit ću na najjaču i svi će doći kod mene. Ovo, Julie pravi žurku. Hajmo kod nje. Hajde. Ćao, devojke. Hajde da plešemo. A mene niko nije pozvao. Mamice, je li to miš? Plašim se. Julie, pomozi mi. Napao me miš. Šta? Ovaj mali miš? O, tako je sladak. Hoće da ga uzmem sebi? Živećemo zajedno. A bit ćeš mi kućni ljubimac. Zvaću te Miki. O, smislila sam nešto. Napravit ću kuću za tebe. Let's go! Dodat ću zavese. I napravit ću tablicu sa tvojim imenom da svi znaju ko živi tu. Jel ti se sviđa tvoja kuća? Dobrodošao. Jo, a ja nemam nikog. Tačno. Pitaću tatu da mi kupi nekog. O, hvala tata. O, stigli su. Zdravo. A gde? O, evo moje princeze. Tako slatka kuca. Zvaćete princeza. Dobrodošla. Vidi, Julie, i ja imam kućnog ljubimca. Princezo, sad je to tvoj krevet. Daj da to očešljam. Ti si najlepša kuća na svetu. Vidi šta još imam za tebe. Zlatni lanac. I ova zlatna koščica. Gledajte, Miki se zaljubio u princezu. Kako slatko. Hej, princezo, koga gledaš? Ne, nemoguće. Ne, stani! Miki, stani, ne! O, kakav lep par. Devojke, morate se i vi sprijateljiti. Jo. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas. Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? O, vidi, Wednesday. Pas ima ključ. O, zdrava dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao, ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, važi. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast.
Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday! Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo! Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Okay. Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Nice. Odličan posao, Wednesday! Yes. Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je, polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovdje? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. O, izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić? Molim te. Ok, slažem se. I ja bih pojela nešto. Ha, evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. O, vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Uj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Bje. Čekaj, razmišljam. O, a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovde? Da, mislim da hoću. Super! A ja ću se sakriti ovde. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene. Pa nećete uspeti. Osjećam da ste negde tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovde. Potražit ću ih na drugom mestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. Vreme je da idemo odavde. Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovde nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi.
Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk! Jao, Enid, to je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas! Hajmo brže! Uj, odvratno! Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo i uj! Pazi, Enid. Gde smo to mi? O, vidi! Je li to naš čuvar? Kako smešno! Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. O, vidi! Ovo je sportska sala. Neverovatno! Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja! Kako teško! Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Juj. Jao, kako si smotana. O, našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se, nećeš me pobediti. I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti. Jao. Oho, vidi. Pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. O, to je moja super slika. Kako sam lepa. O, odavno nisam trenirala. Jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo vuda. Gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ojoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Oho, gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojeo čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid,
Jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. A šta da radimo? O, šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspele? Da. Imam vas. Ha, gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja, pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je. O, vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće?